Jebe, čekaj, sad ne mogu prvom svojim... Puku mi je pored kuće. Čekaj. Jao, Ranđo! Šta si ovdje? Šta, poručio si na kuću, a? Malo. Jao. Ranđo, ope moje! Šta je ovo? Bacim ovo, uzem... E sad... Nemoj, ljubite, brat! Nemoj! Šta je? Sad ga nikad ne možete. Beži! Ne, udaraj ga! Došli u prvu sezonu Minecraft modovnog preživljavanja sa preko 220 modova. Uživajte! Ej, ajde da se spustimo. Dole ima nekog irona, da te da skupimo malo čisto. Pa ja nisam u partije. Uzmemo drva malo, šta misliš o tome? Pa evo, ne sad će ti, ima onaj mod za opadanje drva, tako da ono. Ne, mora da napraviš sekiro da bi ti to radio. Da, sekiro, da, znam. Znaš kako se osjećam, kako da igramo bridge, znaš pa se ono trkamo ko će prvi da uzima rude. Ime, it's mine. Drugari, hoćete da nas sačekate? Ne. Pošu k***. Slušaj fazon, brate. Da ovo stalo pošto je kao sve razrušen. Da ga mi obnovim ovo. Opa, pavim se ne. O, arhitekta. Ništa pičim, šta je ovo što leti? Ali ima leptir ladno. Čekaj. Umrtvio sam lepti. Znaš šta me podsjećaš sad na onaj meme, kao is this a bird? A, dobro. Znate, 100% obnavljam ovo sad. Ma, mislim, pazi, lepo je mjesto za život zato što pre svega... Prelep biom. Da, biom je dosta lepo, tako da to može da se iskoristi. Li, gledaj što lepa patkica vati, gledaj koliko je slatka, tebe, gdje si? Jes, našom nekim malo. Gle što lepa patkica vati, gle koliko je slatka. Pa jer pravimo kuću tamo da je bulot, a? Ma brate, ja ću ovako malo renovirati. Ne, slušaj, u suštini pravi svako za sebe, nego ja pravim sad community warehouse. Mislim kao gde će da nam bude skladište. Ajde, evo ti, dođi vam, evo ti drveće. Napravim još čestova tamo i stavi slobno. Veki, ja sam uzem malo, brate, da prolepšam ovo selo na orazavšu. Da, okej. Čeki, gde si bulot, be? Kod kući. Mislim, kod kući. Kod kući. Ono što mi zovemo kuće. Dakle. Ali uskoro ćemo to mjesto zvati dom. Aha, ti hoćeš cijelo ovo da bude kao kuće, šta? Ne, vidiš, ovo je prolaz ovdje. Aha. Ali ovo su dve različite grane i ovdje samo prolaziš. Sad će padne mrak. To će da bude interesantno. A mogli bi da spavamo onda, a? Šta se? Dobro je, čekaj. Ali ne znam gdje meni krevet, negdje sam ga frljnuo. Nije ko da svi imamo krevet. A, lepo. Već će nam bude... Ajde be. Ajde! Pa ajde! Šta njega? Šta njega? Ja, što mene izbacilo? Šta ti izbacilo? Pa neko mi izbacio iz kreveta, čekaj. Neko? Neko te mi... Čekaj. Da bi to te server zabao, ajde o te šta ležimo mi. Pa nije mi zabao server, nego me temeljko izbacio iz kreveta, čekaj da uzmem novi krevet. Nije, brate, ležao sam u svoj plavi krevet. Šta si? A zašto onda ležeš u beli? Već je krenulo razbor lagani. Rolajte me, brate. Odo ja da uzmem da skupim malo ovoga, bre. Staklenci. E to, ali moguće da nemamo nijedno drvo, nijedan kabel. A, be, vrati mi drvo! A to nije, a, da li to je? Evo ti. E, baki. Ja sam pokupio slepene i tvoje izgled. Pa ko bi rekao? A dobra, dišava se. E, mislim sam našao što dan onaj, za blokovi. A Burošo, što ne budeš s nama ovde, nego radiš tamo nešto sam? Pa ne mogu... Ne valju kuće. Ne valju kuće. Izbušene cijele. Lele, bate, kako će da dobiješ Štepanje? Ti zađeš u novinama, bate, dečko zbog Minecrafta prebio brata. Ja ću premijem plavu kuću, ček sam dodim do tamo. Ujebot, ovu šitam dedam dedam de, ovu ovu. Deci, ti upao. Ja sam gledao, upao u rupu neko. Čest, ti si gledao kako umira? Pa je. Pa što mu nisi pomogao? Žurio sam. Ti živi dalje, bre. Da, nekako preživljavam. Pa uzmi pomogni, Muroše. Pa evo, pomažem, bre, debilo. Kako to, što si pobegao? Gleda ga iz... To ga gleda, što sigurno da ide kako umire. Pa je, ziga. Ja ću napravim svoju kuću ovde u ovome. U ovom polju mnogo mi se sviđa. Beži, bre, ovco, beži. Prati kad me teraju ovako da budem agresivan. Ne znam šta im je. A ona te naterala na to. Pa neće se pomeri.
Znači, ja samo čekam da mi se približi neko pored onako lica i da mi kaže... Jebe, čekaj, sad ne mogu prvom svojim... Puku mi je pored kuće. Mene si uplašio. Jebe, čekaj, sad ne mogu prvom svojim... Puku mi je pored kuće. Čekaj. Jao, Ranđo! Šta si uradio? Šta, poručio si na kuću, a? Malo. Jao. Ranđo, ope moje! Ljudi, šta je ovo? Napravio, Ranđo, napravio si da ve... Ovaj Ranđa što mi razneo pola kuće i samo je otišao, brat. Nemilih događaja, odlučio sam da sad završim svoju kuću i pomerim se od ovih ludaka. Hteo sam da mi kuća bude od plavog drveta koje sam skupljao malo pre, ali je problem bio to što se uz plavu boju ne uklapaju dosta stvari, tako da sam morao da menjam dizajn par puta. Stavio sam da mi također i krov bude plava, pa sam promenio zidove iz običnog drveta u plavo. Dodao sam tu i neko drveće da izgleda kao malo lepše dvorište. Preko plavog krova sam dodao onda crvene stepenice i mi se učinilo da se boje zapravo dobro slažu, tako da nadam se. Dodao sam i neko random lišće oko dvorišta čisto da izgleda malo kao lepše. I evo ga sad kako izgleda kuća sa sve full dvorištem, a unutrašnju ću da odradim u nekoj od sljedećih epizoda. Ili hoćemo i dete da zakoljamo. Molim. Uroše. Da moliš bre. Uroše. Šta je? A znaš kako da se ne muči? Ajde kad već nema kevu, aj zakolji tog mlečkog. Ba baš ste humani, veci. Ne humanizam. I renesans. Ajde njih da zakoljamo, uđemo. Dobro be Uroše, šta si krno? Gladna godina, ne smaraj. Pa lisica ti ništa ne daje. Če daje. Pa nema... Ni XP ne daje. Ubija samo iz zadovoljstva. Odvedite ga kod psihologa, bolje psihijatra, gospodin. Već sam bio. Sad ću porazbijavati sve ove oko sebe. Ću završim kuroš na kraju. E, villager. Sad će on na pokoj. Uroče, smiri se više sa tim klanjem. Ljubite, brat. E, znaš šta sam našao? Znaš koji bio? Koji? Ona Mesopotamija, bet. Ozbiljno? Da. Baš ne briga. Te mene dostaješ mi, gdje si? Ovo video stvarno ne bi da komentarišem, tako da ajmo bolje na sljedeći. Znači, pogledaj onako koliko je svet okrutan, ja ovdje kopam kore retardavi, malo dijamant, malo enchantani sword, malo ovo, malo ono. Dečko, nije lako, ali je jako. Opa, bacimo ovu zem. E sad... Nemoj, ljubite brat! Nemoj! Šta radeš biti biti? Brate, sjebao mi pola kuće creeper usrni i to po danu. Bacimo ovu zem... Nemoj, ljubite brat! Nemoj! Ma šta be, dođi, bud, vrat, dođi, znaš da mi je kuće, dođi, molim te. Očepio mi je samo, da jo. Lada, vrate, a znaš kako, sad ti ovo zapravo mnogo bolji ulaz. Mrš me u k***. Ovo mi se mnogo više sviđa nego vrata, veruj mi. Peki! A? Aj, be. Tu je brat. Ne diraj mi ga, ne. Jebih. Dobro, ajde, može, ajde, nemoj se. Pa rekao te spasim. Pa ti me spasi, ali... Spasio sam te od rewarda. Nikolo, dođi vamo. Te obučemo malo. Opa, nisi trebao. Evo, ti si sad hufti. To. Opa, e? Sad svetliš. Ono, projectile protection. Ajde, dečko, nije bitno, bitno svetliš. To. Nikolo, evo ti popio ovo, ovo je dobro za pluća. Čekaj. Ajde, da vidimo kako je. Kaži, ajde, osjećaš kako. Radi odlično. Da, pa. Baš me oči... Abe, što kašljem nešto, baš me očisti. Nema, ne kaši, pa to čisti se pluće od toksini. Abe, Uroš, ovo još traje, ve. Ne, pa 40 sekunde, minutu. Ej, evo ga jedan creeper, dođi. Sani, ostavljam malo vi... Nemoj više, brate! A sad ti se... AAAA! Šta je? Sada ga nikad nema slaviti. Biži. U, ne, ne udaraj ga! Odlučio sam da je vreme da prekinemo epizodu ovde pre nego što uništimo nešto, a vi ceo serijal odgledajte ovde.